skupštinskog poslanika zove kum iz zavičaja da pita ima li posla za njegovog malog tu u Beogradu. Gdje si kume, šta ima? Evo ništa kume, živi se, radi se, sve pomalo. Kako si mi ti? Ja evo dobro, nego me ovaj moj mali brine. Znaš da mu škola nikad nije išla od ruke, uvek je vukao jedinice, ma ni srednju nije završio. Pa sam razmišljao da li bre ima tu neki poslić za njega u vladi Srbije, da ne dan gubi po ceo dan. Kako da nema, mora za kuma da ima uvek. Zaposliću ga da mi bude pomoćnik, 3500 evra plata, službeni auto, telefon, boli ga uvo. Jao kume, nemoj, mnogo je to, šta će njemu toliki novac pomahnitaće, znaš da je problematičan. Daj nešto razumnije. Dobro kume, razumem. Neka bude asistent moje sekretarice. Plata 1500 evra, nema kola, ali dobit će dobar telefon. Račun uvek plaćen, može i Ameriku da zove, šta ga briga. Nemoj da se ljutiš kume, ali i to je mnogo, nije ti on za tolike pare skliznuće na neku stran puticu. Daj ako ima neki normalan posao za 200 do 300 evrića, pa da mora malo da razmišlja i da se pomuči, ima li tako šta? Jebi ga kume, za to mu stvarno treba fakultet.